juče u subotu u Šimanovcima je održan skup, seminar Savez odgajivača oraha, gde je upravo prikazano nešto sasvim drugačije, nešto sasvim novo. Sa nama u studiju ovde je gospodin Saša Lukić koji je došao iz Moskve da bi organizovao taj skup ovde u Srbiji, pa se posle ponovo vraća za Rusiju. Gospodine Lukiću, subota, juče skup, 150 ljudi se skupilo, mi ćemo to tek malo više prikažemo naredne nedelje, ali teme su bile fantastične i potpuno drugačije vezane za uzgoj oraha u Srbiji. Već u naravno prošlom gostovanju vi ste rekli, mi o orahu u suštini u Srbiji ne znamo ne baš ništa, a mnogo zaostajemo. Koliko zaostajemo i šta je naš problem? Evo ovako, Uroše, juče je bila druga skupština Saveza uzgajivača oraha Srbije. Prvu smo organizovali prošle godine, 20 entuzijasta se skupilo, osnovali smo udruženje. Za ove godine danas smo prošli ogroman put, sad ću vam ispričati šta smo uradili, ali juče je bila druga skupština u okviru koje smo organizovali praktičnu konferenciju, ne naučnu nego praktičnu, gde su nastupali fantastični predavači. Najvažniji i najinteresantniji od njih je dr. Alberto Valier iz Italije, najveći evropski stručnjak. Najveći evropski stručnjak. Da, on je savjetnik vlada mnogih zemalja za razvoj orašarstva i svih krupnih uzgajivača oraha od Italije do Turske. Evo, prikažemo snimke koje ste vi donali. Ovo su snimci iz Italije. I odmah, kad prikažete ovaj snimak, prvo što je čudno, to je broj sadnica po hektaru. I da odmah razjasnimo. Pokojni Korać je u nekom momentu pričao o tim gustinama sadnje. 6x7, 6x6, dakle intenzivna sadnja. I sad ovi naši domaći rasadničari, da bi prodali što veći broj sadnica, naravno kažu, može orah da ide u toj gustini. Zapravo, ne može te sorte, ovo što vidimo u Italiji, to je sasvim drugačija i sorta, i način uzgoja, i ovo je neviđeno. I niko ovo u Srbiji do sad nije radio ovo što radi u Italiji. Možete prokomentarišati te snimke. Znači, zasadi koje je podizao profesor Korać su bili na rastojanju 11 metara. Znači, terminalne sorte koje dominiraju kod nas tradicionalno, to su sorte koje rađaju po obudu krune. Zbog apikalne dominacije, znači ti letoraste koji daju, orah se nalaze na vrhu te sfere. Kod lateralnih sorte koje smo mi sad, da kažem, doneli, te najuspešnije sorte koje ipak imaju neki kasniji početak zbog naše klime, rađa orah duž čitave grane. To omogućava zasade u špaliru koje se mašinski ili ručno, kako ko već može, orezuju i na taj način se ne uništava rod. To jest, vi možete da orežete i zasad terminalnog tipa, ali on će 2, 3, 4 godine da stagnira u rodu. Posle orezivanja. Tako je, znači zablude je da mogu da se vade orasi tek tako. To je, prosadio sam pregustu pa ću svaki drugi da vadim. Žile oraha trule 12 godina. 12 godina to truje žile susednih oraha i vama žuti lišće, imate loši prinos i tako dalje. Sorte koje smo mi sad doneli, one stupaju u puni rod već u 7. i 8. godini. To jest, imaju već u 5. godini rod od pola tone po hektaru, pa u 6. imaju tonu i po, pa u 7. i 8. već izađe na 4,5 do 6 tona. Ja sam obišao u principu većinu velikih zasada oraha u Srbiji, od kojih su mnoge već u rodu. Sam imam zasad koji je već 20 godina star. Znači, prinosi su ovakvi, realno, ne 50 kg po stablu, u zasadu ne rađa toliko. Znači, da je otprilike, mi gledamo po hektaru, tonu po hektaru je ekstenzivni zasad. Znači, 2 tone po hektaru, to je najveći prinos koji sam ja sreo, možda neko ima i više, ali ljudi od kojih sam bio u Srbiji, uz sve agrotehničke mere, orezivanje, polivanje, džubrenje, to je 2 tone po hektaru. Znači, gusta sadnja, lateralne sorte, rodne sorte koje brzo prorode, u Italiji daju konkretno od 4,5 do 6 tona. To je ono što sam ja vidio svojim očima. To su zasadi od 50 do 360 hektara. Fantastično. U Čileu izlaze i na 6 do 9. Međutim, oni ih drže na infuziji. Znači, to je prehrana fantastična i tako dalje. Da. A recimo, šta je sa skupljanjem? Evo vidimo ovdje i ove snimke iz Italije. Ovo je skupljanje oraha mašinsko. Prvi put smo videli za lešnik, smo to i prikazivali za orah. Nikad niko u Srbiji ovako nije skupljio orah. Vidimo i ovo ručno što može sa žicom, ali kombajni za orah. Ili šta je ovo? Ili trese? Tresu mašinski orah. Tako je. Ovo je mašina koja trese, posle toga je mašina koja skuplja. Znači, grešite, u Srbiji već imamo jedan zasad na 10 hektara, gde je čovjek napravio, kupio mašine i to radi mašinski. Gdje je taj zasad? Taj zasad je u Aranđelovcu. Svakomu čast, dobro. Znači, to je često pitanje kad me ljudi kontaktiraju. Znate, ja ne bih sadio intenzivno zato što nemam uslova da kupim mašine. Čim imate više od dva hektara oraha, već treba razmišljati o mašinskoj obradi, pošto je radna snaga sve skuplja i sve nedostupnija. U Italiji jedan čovek pomoću mašina obrađuje 60 hektara oraha.
Znači, ukoliko imate 360 hektara, vama treba 6 operatora za obradu. Malo više ljudi treba nekih 15 jedan dana. Jedan čovjek 60 hektara oraha. Tako je. Zato što se zasad, znači, mašinski više ne obrađuje. Posle sadnje, plug i freza ne smeju da uđu u orašnjak jer su žilice svega na 6 cm. Ako vi frezirate, vi povređujete to stablo, znači imate manji rod. To se radi malčiranjem. Znači, izmalčira se orašnjak, melju se te grančice malčarom, čekićarem i onda se sloj humusa stvara do dubine od metara i po insekti. I to orahu odgovara ovako, savršeno. To orahu odgovara, posle se to branje, skuplja. Branje, berba, klasnije obrada jezgra, mi tu isto grešimo. Oni puno polažu na zapadu na obradu tog jezgra, na uniformnost jezgra. Gde mi tu grešimo? Vidite, ovo je vreme lanaca supermarketa. Znači, orah se sad plasira u velikim lancima, oni traže klasifikaciju po krupnoći i dominantni su monosortni zasadi. Znači, kod nas isto bila teorija... A kako se oprašuju ti monosortni zasadi? Imaju oprašivača. Oprašivača treba bude od 5 do 10%, to se isto projektuje, zavisi od ovih uslova lokacije. Znači, do 10% ploda druge sorte je dozvoljeno. Ukoliko vi imate izmišljene razne plodove, kako se kod nas radi, kao posadi, što više sorti da bi rizik je smanjio da li će da rodi ili neće. Takav orah je duplo jeftiniji, izmešan. Znači, koliko imate jednu sortu i klasirani... Znate kako, gospodine Lukiću, vreme nam ističe, a tema je mnogo interesantna, da mi ostavimo to za narednu nedelju, da gledaoci vide šta su stvari dešavale na konferenciji, šta je rekao profesor iz Italije koji je bio. Dakle, sam vrh nauke, zahvaljujući vašem ličnom entuzijazmu, i mi vam čestitamo. Hvala što ste ga doveli ovde, što ste uspeli da ga uopšte dovedete ovde, da on kaže i da vam prikažete i ove slike koje smo videli iz Italije. I realno, u orasima ima novca, ali nije to brz novac, ali možda bude mnogo brži nego što se misli i mnogo veći nego što se misli. Znači, ima puno para, ali ako se radi kako treba, mnogo više nego sa nekim drugim ovako voćim kulturama, naravno treba pratiti svet. Hvala još jednom, gospodine Lukiću. Naredne nedelje prikazujemo gledalcima da vidimo šta se to dešavalo na konferenciji, šta kaže nauka. A mi sad, kad smo kod para, što smo spomenuli, zarada na orasima, ali koji se intenzivno gaje, 6 tona po hektaru, čuli ste, kad smo kod para, gde naći bolju i lepšu temu kad se govori o novcu, ako ne kod banaka?